Za razliku od prošle godine, kada su se ratari suočavali sa poražavajućim prinosima kukuruza, ove godine je takva situacija u novčanicima. Cena kojom trenutno raspoložu za svoj trud iznosi svega 15 dinara po kilogramu kukuruza. To izaziva zabrinutost među poljoprivrednicima, čije je ulaganje, trud i rad tokom cele sezone sada upitan. Juče ste brali kukuruzu Iđošu, premestili ste se danas u Kikinski atar ovde ka Teremiji. Da čujemo prvo kako je stanje što se tiče prinosa, da li su dobri? Pa šta ja znam, ove godine zadovoljavajući. Sad, što kaže, kod nas u ataru tamo deo prema Mokrinu podbacilo je. Ovde, kako smo se približavali vamo prema Kikindi, bilo je bolje sad. Trebalo biti danas, eventualno sutra, da završimo žetvu kukuruza, pa da saberemo neke utiske, što kaže. Kakvi su prinosi, kakve očekujete kod kukuruza u proseku, kad budete sve skinuli? Pa, ja se nadam neki solidan prinos, tu oko 5 do 5,5 tona po jutru priča. Kada to poredimo sa prošlom godinom, možemo reći da je kukuruz znatno bolje rodio. Pa, tako je. Što se tiče prinosa, tu smo zadovoljni sad. Što se tiče cene, tu, evo danas nešto čujem da već ide na 15 dinara sad. Šta će biti, kako će biti dalje, vidjet ćemo. Uz ovu cenu pokrivanje troškova i ostvarivanje profita je gotovo nemoguće. Ja mislim da, što kaže, cena ispod nekih 25 dinara po kilogramu ne bi smela da bude sad. Tržište je tako, pa šta da kažem. Mi ga skinuti moramo sad. Ne znam, borba je velika, borimo se koliko možemo, nadamo se nekoj boljoj budućnosti. Vidjet ćemo, šta da kažem. Jedina olakšavajuća okolnost je niža cena goriva, a to vam je sada kada obavljate, pretpostavljam, pripremu za pšenicu, za setvu pšenice, veoma značajno. Da, čujem juče, kao bilo je, do juče je bilo da možemo 10 puta da sipamo na agrokarticu, kao od juče 2 puta da možda se koristi samo agrokartica. To nam je 120 litara po jednoj kartici. Konkretno mi to nemamo ni do podne. E sad, jako nam je velik trošak i izdatak gorivo. Jeste da su nam omogućili tu jeftiniju cenu i sve to, ali opet jedna od najvećih stavki je gorivo, trenutno. Opširniji razgovor sa Martinovim iz Iđoša pogledajte u ovonedeljnoj emisiji Plodovi ravnice u nedelju u 15 časova.